セミナーチャンネルをご覧の皆さん、こんにちは、平野達也です。こんにちは、大塚雅彦です。今日はですね、毎年恒例のバルカンジャパンボール、日本に関するあらゆるクイズ大会が行われています。で、今日バルカンからいろんな国の学生が来ているので、その学生に日本についてインタビューしてみたいと思います。で、今回新型コロナウイルスで、肺炎の流行、こちらでも大変な問題になっています。でも今朝の時点ではセルビアでの感染者はまだゼロということで、心配はされていましたけれども、無事に開催できることになりました。そうですね、よかったですね。じゃあインタビュー行ってみたいと思います。セルビアチャンネルでも毎年お伝えしているジャパンボールは、世界の日本語学習者のための日本に関するクイズ大会です。セルビアのベオグラド大学文学部にはバルカン諸国の学生たちが集まります。A u stvari, mi svi imamo jednu vrlo veliku važnu stvar zajedničku, a to je Japan. 毎年規模を大きくしているこのバルカンジャパンボール。今年は4カ国から15チーム41名が参加しました。第6問、能の役者はすべて男の人です。第9問、サムライスジルラズンでおりません。第13問、鎌倉時代は富秀吉。午前中の予選が終わりました。回答を回収した後は答え合わせ。みんなどのくらいできたかな。そして参加賞が渡されます。お、これはセルビアのホストタウン富士見市のフォルダーですね。決勝までの時間、インタビューに応じてくれたのは、バルカンジャパンボールに初参加の北マケドニアから、首都スコピエのチーム、レシュニコワの皆さん。今回ベオグラードから一番遠いクロアチアのプーラ大学から、チーム数独の2人。去年に続いてクロアチアの首都ザグレブ大学から参加、チーム天気の子の代表。ボスニア・ヘルツェゴビナの首都サラエボで日本語を学ぶチームカラスの代表。そして地元セルビアを代表してベオグラード大学数学部チーム火の石の皆さんです。あなたの国の人々の日本に対するイメージはどんなものでしょうか。Генерално македонците не знаат много за Јапонија, поготово по старите генерации, но по младите генерации имам приметено дека имаат много влијание прифатено од аниме и затоа знаат много, например, Наруто, Покемон и такви работи, или One Piece, тие се много популарни во Македонија и дефинитивно поради аниме и таа култура, преку аниме всушност учат за храна, за културата, за музика и така натака. Така да мислам дека се повеќе и повеќе станува популарна јапонската култура. Захваљувајќи напорима ново отворене јапонски амбасаде у Скопју, и млади и стари луѓе имају могуќност да гледају јапонски филмови, каде се прави филмски фестивал Јапана, да пробају јапонску храна на различитим фестивалима, а и ми студенти на филолошкот факултет Јапана се трудимо да имамо различити догаѓаи каде луѓе могу да научат што више о Јапану. Ма што се однесува до јазикот? Се уште нема доволно кандидати што учат јазикот и ние лично се тоа кандидиравме, се пријавивме да се направи катедра за изучување на јазикот, за да можеме и да ја прошириме културата и така. Па више им тоа повезу со неком екзотиком. Ние не позна се превише, поготово сами луѓе не знаю много тога о Япан, а код младих е онако релативно популярен, да. Главно люди имају предрасуде, стари люди главно имају предрасуде, према томе, значи главно мисле да су Јапани и Кина исто и то главно, како да кажем. А да су исти језици, да. Мисле да су све то исти језици. Главно ми е смешно када им нетко спомене да то студирамо или у том стилу. Да, да. Али меѓу младима е тоа поприлично cool и има све више и више интереса, све више луѓе се уписуваат на филозофски факултет како би студирали јапански. О Јапану, па луѓе се јако заинтересирани. Ја бих може едном постала професорица јапанског језика и млади луѓе јако воле аниме, јапанске спортске борилачке вештине, зен будизам на пример, музику и тако то, значи поп култура више мање.
Pa mi iz Bosne definitivno vidimo Japan kao jednu inovativnu zemlju upravo zbog toga što ima puno proizvoda koje mi koristimo svakodnevno u Sarajevu i u Bosni uopćenito iz Japana i definitivno sve najbolje mislimo o Japanu. Oko mene samo pozitivno. Ja lično nisam toliko sa drugim ljudima pričao o Japanu, tako da uopšte nemam toliko predstavu koliko su ljudi zainteresovani, ali evo ako možemo da vidimo na takmičenju ovdje da nas ima dosta, samo treba da nađemo način da se obudimo. Što se mene tiče, imaju pozitivno utiske u mojoj okolini, ali ne znaju mnogo. I ja sad, baš mi baš sam pričao sa kolegama, pomoglo, nikad se ne bi, stvarno mi interesuje Japan i čitam razne stvari na internetu ovako, ali nikad ne bi se udubio neke stvari da tako sistematično prođe kroz neke teme i kroz te teme opet saznam neke zanimljivosti. Dakle, generalno ljudi oko vas pričaju o Japanu pozitivno? Pozitivno. Ne vjerujem da neko je jedno vezano za posao. Na način, ta radna etika koju imate malo po nekom negativnom kontekstu kada pretjerujete, ali uglavnom sve ostalo pozitivno. あなたの国には日本製品はどんなものがありますか？あ、сега се отвори нова продавница Miniso. Првата, тоа беше првата продавница, всушност японска продавница во Македонија. Иначе претходно немаше некои японски продукти и слична или посебна японска продавница, така да Miniso беше првата. Иако производите се потекну, мислам се произведуваат во Кина, ама сепак амбалажата е японска. Ovako u prodavnicama za ljude koji su entuzijasti za japansku hranu veoma je teško da dobiju neke namirnice. Jedino što imamo u prodavnicama jeste kikoman, možemo da imamo soja sos, a što se tiče nudli veoma je teško da nađemo japanske, tako da voljeli bismo da imamo više mogućnosti da jedemo japansku hranu u svakodnevnom životu. Stvarno ja nešto što imam provano u Makedoniji od japanska hrana bi bilo suše. Nudli kineski da sam imamo jedana. Da, nema mnogo, ama pogotovo sushiko, jedinstvenoto mislim neka mjesto kada što možemo da jedemo kvalitetno sushi, ama mnogo je skapo za nas. Da, bili za Japanci. Da, da. Su marke, recimo, automobila, elektronike, su poznati kod vas? A, da, da. Mislim da svi te ja znati Japonija po visokota tehnologija. Da, najmnogo zaradi kolite Toyota. Toyota, jel? Sony. Sony. Yamaha. Pa, od... Auti, jela u supermarketima, ali jako rijetko i to je to. Nemamo puno stvari iz Japana, većina stvari koje imamo su iz Kine, tako da... Da. Nažalost. Otvaraju se sve više Asian dućana, tamo se prodaju hrana, miso paste, matcha čaj, nudle, ramen, tako to. Ali ima puno više azijskih restorana da se otvaraju. Sad ima preko 10 sushi barova, prije 5 godina nije bio nijedan, na primjer. Od elektronike, automobila? Aha, mi imamo već 2 Suzuki-a, tako da Suzuki su jako popularni, omjer cijene i kvalitete je super, tako da oni su jako popularni i Toyota koje viđam okolo. Pa mislim da nema nešto puno toga sada da dolazi iz Japana, ali definitivno ono što je izraženo u Bosni, općenito, je tehnologija koja nama dolazi iz Japana, to jeste razna auta, razni olovke, kao pilot, na primjer, najpoznatije olovke, Sony PlayStation koji se koristi u čitave planete, zemlje, djeca i odrasli. Marketima je teško zašto u pitanju hrana, a što se tiče tehnike ima Sony Toshiba, isto televizori, laptopovi su pre bili da Panasonic. Uglavnom elektronski proizvodi i automobili. Znači Toyota, Nissan. Nihon について, あなたが個人的に好きなところはどんなところですか？Најмногу ми се свиѓа дефинитивно музиката. Мислам, јас така почнав да учам јапонскиот јазик преку песни, од интернет кој што се најдов интересни бендови и поп групи. Така, со се песните ми стана интересно и почнав јазикот да учам. Meni se lično najviše sviđa japanska kultura i to što kroz učenje jezika, na primjer kroz kanji, možemo da shvatimo duh Japana. Meni se sviđa što svaka reč u japanskom ima neko dublje značenje i potrebno je za osobu koja želi da se približi Japanu da se udubi u to što uči. I mislim da je Japan pun misterija koju bih voljela da saznam. Mene može bilo dugato, odnosno načinom na življenja, ko prvično ko počeo da učam jezikot, težak mi piše.
ама почнав само поради тоа што јапонци не знаат толку течно англиски. Бивко ако сакам да направам некаку комуникација со нив, ке мора на нивниот јазик. И кога почнав да го учам, сватив дека стана се поинтересен и поинтересен. И почнав и други работи да засаквам и автоматски буквално се засаквам. Луѓе, култура, автомобили, аниме, природа, архитектура. Općenito ta tako kultura mi je zanimljiva, pa sama priroda mi je jako lijepa. Isto kako Japan čuva svoju tradiciju, unatoč tome što je u svijetu vodeće što se tiče tehnologije. Počela sam ga prvo učiti zbog animea i pop kulture i to, ali sam nastavila učiti i puno se više zaljubila zbog ljudi, znači u kontaktu sa ljudima, pričanjem i tako. Znači koliko god smo različite kulture, stvarno zapravo smo svi jedni na svijetu zajedno. Tako da mi je jako super slušati njih, kako njihov svakodnevni život, njihovi dojmovi na primjer u Europi kad dođu, zbog toga što puno njih nije nikad putovalo izvan Japana, pa kad dođu mene zanima šta njihov bunka šok kad dođu ovdje isto. Nihon no ato wa suki desu. Pa meni se lično stvar koja mi sviđa iz Japana je kultura i činjenica da su Japanci veoma disciplinovani ljudi, veoma su odani svojoj kulturi, radnom mjestu i tolerantni su ljudi do maksimuma i to je nešto što ja definitivno 100% podržavam i gledam da budem kao Japanci. Za mene lično je sam japanski jezik, odnosno pismo, to je ono što sam prvo vidio u Japanu i to me najviše zainteresovalo. Pa shodno tome sam htio da probim svoje interesovanje u državi uopšte. Što se mene tiče tradicionalne umetnosti, otprilike sve vrste tradicionalne umetnosti. Što se mene tiče, to je uglavnom istorija i kultura, religija, znači i taj način ponašanja koji imate. To mi najviše privlači pažnju i volim da naši sunarodnici mogu malo na taj način više da razmišljam. 皆さんありがとうございました。15チームのうち3チームが午後の決勝に進めますが、この中から出てくるでしょうか。あれ、ベオグラードに来てくれたの？この前はありがとうね。いえ、ありがとうございました。すごく息の器用な公演でした、はい、ありがとうございました。さあ、午後の部が始まります。Želim vam uspešan rad i sjajno druženje na Filološkom fakultetu Univerziteta u Beogradu。ぜひ日本語の勉強を続けていただきたいなと、皆さんの発言を拝見するのを楽しみにしております。ぜひ頑張ってください。恒例の日本伝統文化デモンストレーション、今年は合気道です。お願いします。お願いします。演舞をされるのは、野比佐市の天道流星雲館道場の皆さん。道場を率いるミランさんは、合気道歴22年、日本語もとてもお上手な方です。これは合気道の基本の体さばきです。相手がこう攻撃してきたら、回るだけ。で、そういう、こう、回るように。まあ、ゆっくりやる。ぶつからない。まあ、ですからぶつかる戦う武道ではないですね。こういう滑らかな動き、まあ、優雅な動きは本当に、まあ、場合によっては強い技になります。あとこうどう入るか、まあ、というのは俺なんですけど、木を合わせる彼を完全に制しています。あ、いいのこっちのコントロールしよう。最強は礼儀さ、とても大事なんです。
ありがとうございました。大きな礼を。決勝戦に進む3チームが発表されます。電車に乗る際や買い物をするときに活用できる JR 東日本が発行している IC カードの名前は何でしょう？スイカ。正解です。おめでとうございます。もちろんもちろんもちろんこの日は終わります。もちろんこの日は終わります。まるでその遠い家はまるでおもちゃのように見えます。お正月に日本中で食べるこのスープの名前は何ですか？ローマ字で答えを書いてください。最終結果の発表です。ティマラシ、優勝はチーム嵐。チーム火の石は惜しくも優勝は逃しましたが、2位は見事でした。最後は恒例の桜咲く温度。こうして今年も大いに盛り上がったバルカンジャパンボールをご覧いただきました。